Ćosići iz Ravnog sela. Za nas su, od kada smo ih upoznali pre sada već skoro 10 godina, primjer domaćina kojima nikada ništa nije teško, koji sa puno ljubavi i elana unapređuju svoju ovčarsku priču i nesebično dele iskustvo i znanje sa drugima. I baš zato nas je informacija koju smo dobili čim smo došli na njihovo imanje, da je brojno stanje ovaca drastično palo, zabrinula. Te smo pitali jednog od glavnih protagonista ove priče, mladog Filipa, šta se to dešavalo prethodnih godina. Pa smanjili smo ka 2021. godine, kad je bila korona. Znači, tu smo imali baš ono ozbiljni problem što se tiče prodaje. I tu se u jednom momentu namnožilo, u životinja preko 6-5 je bilo grla, jer nije bilo kome da se prodaje. Kad se tržište malo otvorilo, da iskreno kažem, nije bilo sredstava, bukvalno više finansiranja. Bilo je preskupa proizvodnje iz dvorišta i onda smo morali da prodamo dobar deo ovaca da bi se povratili finansijski. Ja smo dve godine faktički hranili ovce, ulagali u hranu, a nismo ništa izvukli što se tiče financija. Tako da sad smo na nekih 180 grla, ali planiramo možda na 200-250 i to je to. Znači, mislim da nećemo proširati nešto preterano. Koliko god smo svi kolektivno navijali da se što pre izbriše iz pamćenja to nesrećno vreme pandemije, čini se da su se na terenu dugo osjećale posledice i da baš niko nije bio pošteđen. Na svu sreću, sada ovčari, bar oni koji su to i dalje, mogu da zadovoljno trljaju ruke. Sreća im se napokon usmehnula, reče nam gospodin Milenko Ćosić. Ja ne pamtim da je bila ovolika cena, znači oko 550 dinara idu jaganjci, eto prasići čak i 600. To nikad nije bilo da je prase skuplje od jagnjeta, ali eto tako 550 dinara ide kod nas i nema robe. Znači sada ti isti koji su nas kinjili, što bi rekao, sada samo pitaju da li imamo robe ili nemamo robe. Znači na ovom našem prostoru ja poznajem sve ovčare, retko koji ima jagnje za prodaju. Jer vidite, kad je država davala, ona je davala i državnu zemlju na kontu ovaca. Međutim, ljudi su ulazili malo i, što bih rekao, brzo u tu priču i uzimali su po 50-60 ovaca, a nisu imali ni jutro svoje zemlje, nisu imali mehanizaciju. Sve je to bilo lepa priča na papiru. Međutim, kad su došli u stvarni problem, onda su ljudi i počeli su da prodaju, naravno, i odustali su od te proizvodnje. I sad su ostali samo oni koji baš mogu da izguraju tu priču. Evo i sad se pokazalo da ko je izdržao, da ima velikog računa i da može lepo živjeti od toga. Iako su Ćosići jedni od oni kakvi se danas retko viđaju na terenu i od kojih bismo svi mogli mnogo toga da naučimo kako se zajedno i složno radi, ipak su poslovi podeljeni, priznaše nam. Te su sinovi Igor i Filip više zaduženi za to da se obezbedi dovoljno hrane za ovce. Pa sad kako smo smanjili, da kažem, farmu, sad ima tu nekih 180 grla, sad sa nekih 20-ak jutara otprilike, to je nekih 13-14 hektara, uspevamo da namirimo svu hranu. Dok smo držali 400-500 komada, to je bilo nekih 60-ak jutara, ali opet znači nam dupla žetva koju radimo. Radimo znači prvo pšenicu i ječam, znači gde posejemo, nakon toga sejemo u leto razne smeše trava, znači da li to bila muar, da li to krmni sirak, da li je... Znači, te neke kulture koje dospevaju u roku od nekih 100 dana, 120 dana i mi to stignemo da pokosimo i da uradimo senažu od toga. Znači, umotamo foliju, tu hranu. To u jesen sejemo raž i nakon raži skidemo raž u aprilu mesecu i onda se seje kukuruz. Znači, to je druga, da kažem, vrsta koju radimo, isto dupla žetva. I tu kukuruz, zaista nekad sejemo kukuruz, nekad sejemo soju i tu isto dobijemo maltene iste prinose kao u redovnoj godini. Znači, nije baš isto, ali dosta blizu jednako prinosa, znači koji ima na ostalim parcelama. Definitivno mora biti hrane, znači mi smo probali da smanjimo hrane, ali ne vredi. Znači mora biti dosta i količinski hrane i mora biti kvalitetne hrane. Kao što smo čuli, bez dovoljno kvalitetne hrane nema ništa od dobrog posla. Međutim, još jedna karika bez koje ovaj proizvodni lanac ne bi bio tako uspešan je vrhunska genetika, o kojoj Ćosići jako vode računa. U prilog tome govori i novi stanovnik farme. Retko sad kod nas ima krv, uglavnom već su to u srosu. E sad kad se pojavi tako, taj naš drugar je uvezao pre nekoliko godina nemačke ovnove i nemačke ovce. I mi smo imali sreće da jednog nama, u stvari dva, ali jedan je baš pravi vrhunski, gde su i otac i mati Nemice, original. Mi smo ga kupili prošle godine
I evo sad prvi put imamo njega, dobijamo jaganjce. Ma evo, vidit ćete i sami, ćete se uveriti koliko su to drugačije jaganja u ovi na ove druge. Znači, mnogo su mesnati, mnogo su duži, znači imaju plečke te široke. Stvarno imaju puno, ja se nadam da će imati puno više mesa od ovih naših. Mi stvarno ne želimo, mi kupujemo dobre ovnove, ali uvek ima razlike između dobrog i vrhunskog. E sad, mi smo sad stvarno pogodili da je taj vrhunski. Dobri su i ovi drugi, ali taj baš vrhunski ovan. I evo i sad smo skoro kupili jednog, isto tako poreklo je iz Mađarske. Koliko je vrhunski košta ovan? Pa oko 1.500 evra košta jedan dobar ovan. Definitivno, nemačka genetika dosta poboljšava. Znači, dobijamo veći procenat jagnjenaca što se tiče, znači, kad se dobro poznate blizni, da kažemo. I genetski su bolji, brže napreduju, brže sazrevaju i mnogo su bolje životinje, definitivno, nema tu priče. Šta nemačka gleda, to se i mi trudimo, da i mi to vidimo, znači, kako su razvijene te životinje, znači, sam njihov razvoj i koliko, držimo 35 kg, koliko mu treba vremenski. Znači, to je neki jajnje 35-40 kg što ide na prodaj, da kažem, za klanje, da što u kraćem vremenskom periodu jagnje dođe do te kilaže. Nema drugačije glede raspored ekstremiteta, stvarno drugačije to gledaju, znači oni potenciraju da životinje ide za meso. Ako ide za meso, znači da ovnovi koji vode liniju za proizvodnju mesa, znači tako da to mi gledaju sad kad smo uzimali ovna, gledali sam da on bude taj iz te kategorije koja ide za proizvodnju mesa. Znači oni imaju za proizvodnju mleka, za proizvodnju vune, ali eto mi smo se opet da što nama se traži meso, znači moramo da izaberemo životinju koja može da daje na taj potencijal. Da je zapravo vrhunska genetika uvek bila prisutna kod naših domaćina, bit će vam jasno kada čujete kako prolaze na takmičenjima. Pa evo, mi smo prošle godine imali jednu specifičnu priču gde smo mi, bila je godina, loša godina ratarskog proizvodnja, bilo je slabo i zrna i imali smo i oluju tu i kako se zove, onda smo malo su ovce bile slabije uhranjene. I međutim, ja i moja snajka smo želeli da idemo na sajam, a muškarci su rekli daj, nemo, i još su nam skinuli tri najbolje ovce koje nisu imali tri godine, falilo im par dana. I međutim, ja i snajka smo se zauzeli i mlađi sin, i stvarno smo ih naterali onako kako treba, pripremili i eto, pogodilo se da su nam ovce bile šampioni na 90. to međunarodnom poljoprivrednom sajmu šampioni. Sada je definitivno svima jasno da Ćosići ništa ne prepuštaju slučaju, pa ni objekat u kome su smeštene njihove ovce. Pa mi smo držali u ovom starom ovčarniku tu, međutim ovde je mnogo sada lakše i mnogo su ovce zaštićenije zimi, imaju pojilice, smanjuju neki rad fizički. Doneli su, evo, mi smo to, taj objekat je napravljen na kredit, mi smo ga isplatili. Vrlo brzo smo ga isplatili preko ovaca. Tako da, jako nam je dobro pomogu i evo vidite, tople zimi, nemam problem sa smrzavanjem vode, jaganjci ne uginjavaju od hladnoće i puno prostora i ovde imamo da za posao. I tu mi evo vidite, ostavimo tu hranu i ne izlazimo napolje, može da pada kiša, sneg, mi smo zaštićeni unutri i sve to uradimo kako treba. A kako su organizovali proizvodnju i kad je najviše jaganjaca spremno za prodaju, upitali smo Filipa. Ipak mora tokom cijele godine, zato što kad dolaze kupci, ako pitaju te dva, tri puta, ako nemaš, oni odustaju od tebe, znači mora bukvalno biti konstantan da si ima isporuka. A cena varira, tako tržište diktira. Ja sad najveća cena oko nove godine i oko kada su slave, Đurđevdan je materijalno najvećih cena, postižemo. Ali mi se trudimo da imamo cijele godine, da kažemo, jaganjaca, kad nam zovu ljudi, nekad prodajemo na količinu mesarama, nekad prodajemo i od kuće, znači na jedan, dva komad, tako da moramo, gledamo da imamo uvek. Ali i nama je lakše, da pravo kažem, kada se jagnje cijele godine, zato što ne dođe nam 200 jagnjaca u jednom momentu i onda ne znam šta ćemo s njima i dosta bolesnih onda bude. Ovako nam je ipak lakše da ispratimo kada ima mesečno neka količina manja. S obzirom na činjenicu da se naša reportaža iz Ravnog sela polako bliži kraju, interesovalo nas je da li je pokretač glavni protagonista ove priče, gospodin Milenko, očekivao da će njihova farma ovako izgledati i biti primer uspešne prakse koje mnogi farmeri širom naše zemlje teže. Pa nisam ni slutio, ja sam počeo sa 5 ovaca, čisto da imam, što kaže, kad se ojagne, da ih prodam pa da idem na more od tih jaganjaca. To mi je bila neka ideja. Međutim, to je nekako prešlo u ljubav, posle u posao i na kraju, eto sad kažem, nadam se da smo među 5 najboljih u Srbiji što se tiče Vitenberga.
Dok su obojica sinova jednako angažovani i posvećeni, i Snajka, koji je veterinarski tehničar i pored dve malene ćerkice nađe vremena da aktivno pomaže, sigurni smo da za ovu porodicu neće biti zime. Mi im od srca želimo sve najbolje, podrazumeva se šampionske rezultate i nadamo se ponovnom viđenju uskoro kada se u ovčarsku priču uključi i svinjarstvo, što je naredni cilj naših domaćina.